Da bismo uspostavili poverenje između zajednica na Kosovu, zaista je neophodno da počnemo da učimo jezike jedni drugih. I to ne da učimo jezike jedni drugih kroz neformalne kurseve i kroz različite platforme, koje su naravno dobrodošle u svemu tome. Potrebno je da srpski i albanski jezik uđu u formalno obrazovanje, bilo kao izborni ili fakultativni predmeti i u jednom i u drugom obrazovnom sistemu. Potrebno je takođe da političari postanu svesni visine svog zadatka i to jest njihove odgovornosti u svemu ovome i potrebno je da oni pre svega pozovu i da objasne narodu i mladima i starima da je učenje jezika okruženja, to je srpskog i albanskog jezika, potreba, a ne izdaja bilo kakvih nacionalnih interesa, već jednostavno način na koji ćemo približiti jedne druge i prevazići sve prepreke koje nas dele.